Thank you.
Izađite, be, ujajde!
Ne, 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 ne
Hai, Tako je, bravo.
Nije mi ne znam igra.
To je sigurno. Vrate, onaj prvi gol ime što je u mrežu sa 5 metara, on daje lopu. To je slučajno. Nema slučaj. Ako se primetio drugo polu vreme, vraća lopu i što je sam lopu na 6 metara. A Živko i svoji ne bilo, u 6 metara. Ovo ne vreće. Jedan sistem. Pao na njemu iz 10 puta. Nema igre s 4. Vidiš da prave bekovi ne može da prvi. Ovo što je od Živkovi se traži da igra sebi i beka i nije to. David će vam prvi. Znaš ti što? Znači kada je u to poču. Dok je vreme. Bravo!
Daj mu je! Wow, dobro si, dobro si se. Dobro je, bar dobro igra. Burma, meni igra, Samo da ovdje čupali ovdje čupali. Evo je, vi morate prenositi po imenima. Hajde, hajde! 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 Čabe, sve jedne, da bude
Ajde,
Polako, Marko, nemaj tako! Bila, bila. Bravo, Ljuka! Bravo, Pedro! Polako, Marko, ne troši snagu, vidiš da i oni neće da išta, bolite gubo. A što uvajte? Dok bi se on igrao, on rekao znači da Offside! Offside!
ne znam iz boli. Šta si ja bi valio, vam glavno. Ovo je dobio što vrijeme. Ovo je dobio što vrijeme. Šta te bi valio? Ovo je naša strana. Tu dolje. Gledam što te. Baš je dobro. Dobro je to ovako. Nema je sredja. Ne mi još pet komada. Evo ga, opa, evo, druga, druga! Ma ne znam, nisam bilo tijek. Ali leži ti igrač, majmučino jedno, gledaj da tu leži igrač.
Vaš igrač izvo lopu. Vi ste krivi. Mi treba izvoditi vaš igrač lopu. Da nisu brzo izveli, bi im sudije smijeli. On skrizi. Konoplja dobra. Konoplja dobra. Pa nije što je naš loši. Vrba se nije. Svi ipak ja. Pazili smo karakter. I uvijek
I dođe onaj i zove ovoga, dođe onaj i zove ovoga. Zove ovoga. Aj, gledaj, ako nemaš ništa, zove, zove. Niče mi ništa mi ništa. Ti ništa ne uradiš. Da, ne skada, majster. Ja da se pitam, ja i Igora bude stavili se. Možemo da se rešte ispred. Sad, sad, sad! Dobro, sad će on čovjek, jeve ga njega stavio. On je poštan čovjek. Njega da živo zeli. Bravo, Vuka, bravo, Peta! Ajde, Vukas, još jedan, da idemo na list strelaca. Dobro, vale, Partizan je pošto ima izgubio i najde dalje. Pa ovo ne igra nikak. Pa što on izgubio? Ne treba istati. Da se samo skiramo da je. Ko? Ovi, da je trebalo da ti pokaže. Ko je će pošto? Kad moraš izgubiš je dva boda nešto. Ja sam lokacijom. Ne, da li si bila jedan iz... Ja sam čuo da ste jako nervo se. Snimam što. Evo ga penal. Ruke, Surija, ruke! A ovo što se juče gledao kako igraju švabim. Oduševili. Proto Amerikanci. Ko da šarena se i ja. On se počeli. Za Amerikanci. Ono seoska koša. Ko je što igraju švabim? Vidiš su finalni. Nema odbrne. Ko? Pićko. Tamo nema odbrne. Ne, on će naš kajš 20 razli. Da, dečko! Kaj pa gade? Ajde, ajde, ajde! Bravo,
druga, druga. Druga. Bravo! Hajde, Marko! Daj nam! Idi, Marko! Šta je ovo, Viktor? Pa ovo je naš gol. Je li ovo basket ili šta je ovo? Adrian, Adrian! Bravo, Derijanka!
Ajmo, Beli! Mirko, Mirko, bolji, možda ste vi, ajde! Ja, opcaj! Dobro, bolji! E, nemoj! Ajde, mi uvi, nisu oni bolji, nisu oba! E, jedina! Odišao je igrao, bolji! Ja, ovdje, još, čašno, ajde! Vodim! Ajde, jero, jero! Ajde, jero, jero! Trebalo je koza, iću kada korzu! Ajde, on sad nije ponišao! Ovo! Ispod njega.
Kurde studenti dođu pa djece gledamo jevo. Ajde Ja, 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 ja
Ja se kao igru napravio. Ti kad se baciš pa legneš, ali oni hoće. Milovane! Osmi! Milovan strela! Strategi! Rekao je da je da da dve. Milovan još. Treba da mu da 20, ne dve. A de će što? Ja ću mi uzdati. To u kući daje. Kaže da... Da mu ti što daje. Ovo se daje za 1000 dinara, a za 3 su 10. Šta dva? Voda. Voda. To su uvešeni za mi.
Ajde!
Ovo lako gore, šta znam se da se gore, ovo ide. Još ovo majku nije!
Tako, bravo majstore, vidiš ti dobro, vidiš. A nemaju ljudi kondicije, nemaju trener. Ovo je pobjeljeno. Ovo je pobjeljeno. Ovo je pobjeljeno.
Evo,
Ajde, sad ćemo klijiti. Bravo, ajde! Šuti! Bravo, Da, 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 da,